Ali šta, kad kažemo veštačenje, šta to sve tačno i konkretno podrazumeva? Pa to pre svega podrazumeva metodologiju. Metodologiju pravljenja nalaza i mišljenja. Šta je veštak? Veštak je čovek koji ima specifična znanja i veštine koji drugi ljudi nemaju. Veštaka sud angažuje kada ta specifična znanja i te veštine su potrebne za razrešenje nekog spora. Što znači da niti sud, niti bilo ko od aktera u tom procesu nema takvih saznanja. Znači, i ta metodologija koju on tada tamo primenjuje, na kraju tog nekog procesa je u 90% slučajeva i prepisana presuda. Šta to znači? Ono što vi iznesete kao neko mišljenje nakon što izveštačite nešto, to je onda presudno za odluku sudije? U 90% slučajeva. 90% slučajeva. Pa evo, recimo, da li su recimo kasete, audio kasete za široku upotrebu ili su samo za radio i televiziju i tako dalje, za profesionalnu upotrebu. Znači, u zavisnosti od toga, od vrste kasete, naravno, i tako dalje, i formata, i tako dalje, vi napravite iz faktura, iz veštačenja kod klijenta, napravite spisak i onda se na osnovu tog vašeg spiska pravi presuda.